Kod nas videli ste da u rebalansu povećavamo prihode za 20 miliona dinara. Išli smo skromno jer je po razrezu 164 miliona dinara za ovu godinu razrez. Mi smo ušli sa 140 miliona dinara. Idemo oprezno jer lako je zaplanirati prihode, ako ih ne ostvarimo, ako svi ne plate u roku i do kraja godine, onda treba neki rashodi koji se finansiraju iz ovih sredstava, čim se opredele, znači na rashodnoj strani budžetski korisnik ima pravo da ih troši. Iz tog razloga mi uvijek idemo skromno u projekciji budžeta i za sada, kao i svih prethodnih godina, nemamo nikakvih problema što se izvršenja budžeta tiče. Budžet za ovu godinu se ostvaruje maltene idealno, negde trenutno je oko 85% bi bilo idealno, mi smo skoro 83% ostvarenje, imajući u vidu da je sad 15. bio zadnji rok za uplatu poreza na imovinu, znači konačna uplata. Od jutros je bilo dobar prihod, očekujemo danas, znači da će biti još veći, to ćemo videti sutra na izvodu. Nemamo problema nikakvih što se prihodne strane budžeta tiče. Ona ujedno nesmetano omogućava izvršavanje rashodne strane budžeta. Budžet je negde oko 65% izvršen do sada.